A u narednim minutima govorimo i o sportu, odnosno o ženskom rukometu. Počela je nova sezona. Ipak nešto više o tome. U narednim minutima reći će nam Slavko Krnjajac, šef stručnog štaba ženskog rukometnog kluba na ISA, a sa njim je i Anastasija Nedeljković. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Bolje vas našli. Hvala. Evo, proteklog vikenda je počela, da kažem, nova sezona, ali ajde pre nego što, da kažem, krenemo o tome šta očekujete u ovoj sezoni, kako vi ocenjujete, Slavko, prošlu sezonu? Kakva je bila? Pa prošla sezona, početak je bio, da kažemo, veoma uzbudljiv i sa visokim očekivanjima. Međutim, situacija koja se izdešavala posle u oktobru, novembru mesecu što se tiče financija, nas je malo sputala i došlo je do toga da smo morali da se zahvalimo na dve, tri igračice koje su bile od velikog značaja za ekipu. Tako da je plan koji je bio na tom početku play-off odmah pao u vodu. Nismo uspeli da se konsolidujemo do skoro februara meseca, ali hvala Bogu ekipa je nastavila da živi s jednom jakom energijom i ta energija nam je donala rezultat na samom početku drugog dela, tako da smo ušli. Nismo uspeli ući u play-off za taj jedan bod, ali smo bili suvereni u play-outu i završili smo kao peta ekipa na tabeli, što je veliki rezultat bio u tom trenutku kako je stanje bilo i finansijski i igrački. Imali smo vrlo, vrlo mali kadar i malu rotaciju gde smo svaku povredu morali da zalečimo u dan, dva. Znači, nije smelo da se da nedelju dana ili dve nedelje, ne daj Bože, inače bi bili u velikim problemima. Tako da, na kraju krajeva smo zadovoljni i prezadovoljni prošlom sezonom. Spomenuli ste odmah na početku financije, pa eto da vas pitam, počela je nova sezona, kakva je sada situacija s financijama? To vas možda pitam i zbog toga što do nedavno smo imali, da kažem, staru gradonačelnicu, sada imamo novog gradonačelnika. Da li se nadate da će možda, da kažem, kada govorimo o sportu, tu biti, da kažem, malo bolje, da kažem, ta sredstva da se onako podele po klubovima kako treba i da ta izdvajanja za sport budu malo veće? Iskreno se nadam, jer dotakli smo dno i samo mi znamo kako se borimo sa svim nedaćama. Imamo očekivanja, kao što imamo i naznake da će svega toga biti. Strpljivi smo, tako je nam rečeno, strpite se, bit će. Evo, mi smo strpljivi, ali nažalost vremena nemamo. Vreme teče i vreme ne možemo da vratimo. Počeli smo pripreme sa zakašnjenjem. Ne želim više da ponavljam zbog čega. Jedva smo uspeli da skupimo ekipu. To je jedna mlada ekipa sa velikim potencijalom, ali sa malo iskustva. I koštaće nas, dosta će nas to koštati sve do nekog tamo februara meseca. Dok se uklopimo, otišlo nam je šest igračica, doveli smo sedam, ali opet ponavljam, sedam mladih igračica. Gro igračica je 2005. godište, kao što je i Anastasija ovde pored mene prisutna. Tako da mnogo rada, mnogo truda i nadam se da će svi to prepoznati i da će nas podržati maksimalno. Rekao ste da ste doveli sedam mladih igračica, ali to kao i protekle godine, pošto znam tu situaciju da ste uvek uzimali iz tog nekog podmlatka, uglavnom mlađe igračice, da niste mnogo imali sredstava, da kažem, za neke sa većim iskustvom tim sportskim. Tako je, tako je. Pa nažalost, kad nemaš financija, onda ne možeš... Je li tako bilo i ove godine? Tako je, protežeš se onoliko koliko imaš. Pala je, da kažemo, tema na mlađima. Igračice, opet ponavljam, koje imaju potencijal sa kojima treba da se radi. Ja ne bežim od rada i to je neka moja satisfakcija da ih dignem sa nekog nižeg nivoa na neki viši nivo i onda svi dobijamo na ceni. Tako da, opet kažem, protežemo se onoliko koliko nam je dozvoljeno. Gledamo da ne ulazimo u neke velike rizike što se tiče financija i nadamo se da će nam se rad pre svega isplatiti. Anastasija, pripreme su završene, ali tako, s obzirom na to da je sezona počela, kako je bilo na pripremama? Na pripremama uvek bude pakleno. Obično to je onaj period gde stvarno moraš da budeš fokusiran 100%, jer prosto kreće telo da se prilagođava za te neke napore. Sa trenerom ne mogu da kažem da je lako, ali opet tako i treba. Opet, to je taj pripremni period i evo sad već mogu da kažem da kreće taj takmičarski period gde smo malo spustili ritam, ali opet da
svakako nije lako. E, su pripreme bile ovde u Nišu? Da, da. Na stadionu, malo u hali, malo stadion, teretana i tako. Kakva su tvoje očekivanja od ove nove sezone? Tu je i eto sedam mladih, novih rukometašica. Pa, očekivanja su uvek velika. Mislim, igramo zato i sport, jel te, da damo svoj maksimum i verujem stvarno, verujem u svoje devojke. Dosta smo mlade, generalno sve smo tu istih godina, nema tu sad nekog odvajanja i stvarno energija je ogromna. Možda iskustva nemamo, ali evo ja sam bar prepoznala sad na ovoj utakmici prvoj kod kuće da nas ta energija vuče. Imamo tu neku neverovatnu energiju, tako da ja mislim da će to sigurno da nas gura tokom sezone. Je li u novoj sezoni odigrana samo jedna utakmica ili je već bilo? Ne, dve utakmice. Prvu smo igrali u Pazovi, gostovali smo prošle nedelje, a ove sad koje je protekla smo igrali kući protiv Bora. Sa Borom to je bilo, da kažem, nerešeno. Kako je bilo u Novom Pazaru? U Novoj Pazovi. U Novoj Pazovi? Pa u Novoj Pazovi očekivano je bilo. Očekivano. Mladi igračice došli iz druge lige sa malo iskustva. Prvi put Superliga, prvi put vođe na terenu, prve na svojim pozicijama, ali opet dobro smo se nadali, dobro smo se ponašali, 13-10 poluvreme, da kažemo da je to jedno slabije poluvreme, onda u drugom poluvremenu 12-12 odigrano, konsolidovali se, Olja Nikolić jedina, da kažemo, iskusna igračica, 96-97 godište, jedina iskusna igračica koja je u proteklih već 6-7 godina sezona je vodila Niš i ona je to potpomogla, kao što je potpomogla i sada protiv Bora, da se donese ta prevaga i da se izbori taj bod. Nažalost, nismo uspeli sa dva, ali poklon se u zube ne gleda. Slavko, kome je tu teže u toj situaciji? Da li tako iskusnim igračima ili ovima koji su došli možda sa malo iskustva u tako, da kažem, u jednoj takvoj ligi? Pa i jedni i drugi nose pritisak. Iskusni igrači nose pritisak zato što znaju da je na njima teret i da oni moraju da povuku u tom momentu baš kada ekipa pada, a opet mladi igrači nose taj pritisak, sve im je novo, oni bi želeli, ali to ne ide baš tako. Oni su navikli možda na neki manji tempo, neki lakši otpor u odbrani, neku lakšu odbranu ili ti lakše igrače koji ih napadaju, tako da i jednima i drugima je teško. Samo što opet sigurno da je iskusnim igračima teže, jer kažem, svesni su lige koje igraju, svesni su protivnika protiv kojih igraju i sigurno da im je teže. Čuli smo od Anastasije, da kažem, kakva su njena očekivanja od ove sezone. Kakva su vaša očekivanja, Slavko? Pa kao što sam rekao je devojkama, kao što smo se usaglasili mi u klubu. Gledamo da igračice koje su dovedene iz nižih liga podignemo na jednu bazu, optimalnu bazu gde bi mogli da napredujemo još više. Procenili smo da je taj neki period, da kažemo januar, februar mesec, da bi u februaru trebali da budemo pravi, jer uvek fali kad je nova ekipa, uvek fali trening utakmica, nikad to nije dosta, uvek treba još. Nažalost, ovde u regionu nemamo toliko kvalitetnih protivnika i nemamo ni mogućnost da se non stop sastajemo sa istima. Tako da ćemo kroz ligu, kroz ovaj prvi deo gde imamo 8 utakmica, jednu prenosimo u drugu polusezonu, imamo 3 utakmice kući i 5 na strani, pokušati da što bolje ukomponujemo ekipu i nadam se da će to biti dovoljno do februara meseca kada se nastavlja drugi deo sezone i kada imamo 6 utakmica kući i 3 utakmice na strani i mislim da bi tad trebali da onako zasijamo pravo. Slavko, i mnoge institucije, ali i mnogi pojedinci pričaju o tome kako trebamo decu okrenuti sportu, a sa druge strane se suočavate eto sa takvim nekim stvarima sa kojima se vi suočavate, a ne samo vi, mnogi klubovi u Nišu, da ne kažem svi imaju taj problem kada govorimo o finansijama. Kako to objašnjavate? Kako nam upravo, opet moramo da kažem na neki način umešamo politiku, nam pričaju o tome da decu trebamo eto, tim nekim putem sporta, a sa druge strane jedva se preživljava, odnosno za sva ta i putovanja i takmičenja i pripreme je potreban novac, a novca ima malo. Zašto je to tako? Pa sad, ljudi koji su odgovorni za to, oni to bolje znaju. Ja mogu samo da kažem svoje mišljenje. Mislim kad bi
politički to bilo rešeno, kad bi se privatnicima ili firmama dalo, kao što je u stranim zemljama, dalo ti nekih 10% ili 15%, ne znam već kako to tačno ide, opet se ograđujem, nisam političar, pa ne znam, mislim da je 10% od poreza da možeš da daš u klub i da se reklamiraš u klubu, mislim da bi svi vrlo rado pristali da urade tako nešto, jer on od 100% poreza koji mora da da, pa mora da da, 90 da državi, a 10 da ga da u sport ili gde on želi, mislim da bi to bila prava stvar i da bi moglo da se pomogne sportu ili nekoj drugoj grani u kojoj bi isto tako moglo, umetnosti, šta ja znam već, gde bi moglo da se pomogne. Mislim da bi to veoma, veoma dobro bilo za sve nas, ali pre svega opet mislim da vrlo malo radimo u školama sa decom, jer nama se dešava da nam deca dolaze, moram iskreno da budem motorički nesposobna, sa jako lošom koordinacijom i to je jako, jako teško iskoreniti i popraviti sa nekih 8, 9 ili 10 godina. Sve je teže i teže. Zato se rukomet kod nas, a i u Hrvatskoj, u regionu, već spušta na neke vrtić grane. Znači idemo ispod osnovne škole i već tu počinjemo da radimo sa decom kroz te neke sportiće da bi tu motoriku popravili ili da je ne bi dozvolili da se iskvari i da bi ta koordinacija bila još bolja, pa onda, Bože moj, sve videti za koji je dete sport sposobno. Ali najbitnije je da decu osposobimo da budu sposobno za sport. Čini mi se da su se te granice spustile. Što kada pričamo i o državnim školicama fudbala, o raznim sportovima, tako i o privatnim, s obzirom na to da već deca od 4. godine mogu da upisuju razne te školice sporta, pa što vi kažete, eto da na taj način malo i razvijaju tu motoriku i da se opredele kojim će sportom da se bave. Tako je, pa sigurno to nije slučajno. Sigurno su svi ostali prepoznali to. Do duše znamo da je to u hokeju još mnogo, mnogo ranije počelo i da je fudbal se spustio još isto tako mnogo, mnogo. Sad, da li je to dobro ili nije dobro, što se tiče nekog profesionalizma, ja iskreno mislim da nije dobro. Mislim da deca treba da se igraju i da u tim nekim sportićima i sve to je super i treba deca tu da se igraju i samim tim što sam rekao, koordinacija, motorika, pilometrija, to je jako bitno za tu decu, da bi kasnije, kad bi došli veći hteli da se opredele za neki sport, mi videli šta se može i kako se može. Anastasija, se sećaš tih tvojih nekih početaka, sa koliko je to godina bilo? Uf, ja sam u sportu stvarno ceo život. Mene sport vuče me nekako. Sport je za mene život, bukvalno. Ja sam se opredelila, ajde, za rukomet, ali od malih nogu, ja sam sve probala, i fudbal, i košarku, i tenis, sve, ali rukomet... Našla si se da ti je nekako, da ti najbolje leže rukomet. Da, definitivno, ali slažem se skroz sa trenerom, to je sad malo niže, jel te? Ali opet, mislim da u svakoj generaciji neko iskoči, isto tako i kod nas, isto niška deca, uvek se desi da neko iskoči, tako da... Ne brinem se sigurno za budućnost što se našeg rukometa ovde tiče, ali zasigurno da neće biti lako, sigurno. Kakve su žene u rukometu? Joj, to bolje trener da vam kaže. Uf, pa kao i u životu. Ja sam postao trener, naravno kad sam završio karijeru svoju, naravno muške ekipe, preuzeo sam tu ekipu s kojom sam trenirao, s kojom sam... osvajao bodove, tako da sam i radio sa njima. Igrom slučaja, životne prilike, vratio sam se kući, onda sam preuzeo žensku ekipu. Moram da vam kažem da nije ni malo lako. Nije ni teško, ali je psihologija mnogo veća stavka, mnogo više mora da se priča sa ženama i mnogo više ne smiješ biti tako grub kao što možeš da budeš sa muškarcima. Moraš da razmišljaš o svakoj. Kod muškaraca razmišljaš o grupi, kod devojaka razmišljaš o svakoj ponosob, kako ćeš se postaviti, kako ćeš sa njom, kako ćeš joj prići, na koji način. I za sada mi to uspeva. Jel ste vi nakon karijere odmah počeli da trenirate ženski? Ne, nisam. A niste? Znači imate iskustva i... Da. Ja sam završio svoju karijeru 2015-16. godine. Onda sam bio trener mlađe kategorije u toj ekipi tamo gde sam radio u Austriji. Onda preuzeo, bio pomoćni trener prve ekipe Linca i onda na kraju još 2,5 godine sam vodio taj isti Linc u Superligi Austrije. I onda kad sam se vratio za Beograd, kad sam se vratio kući, preuzeo sam bio Zvezdu na mesec dana, pa sam onda vodio Novu Pazovu 1,5 godinu i evo sad već 1,5 godinu u Nišu i nadamo se još 2-3 godine.
Anastasija, evo za kraj, ja bih te pitala, s obzirom na to malo što smo pričali o tome, kako nam mnogi pričaju da trebamo decu krenuti tom sportu. Ja sam saglasna sa tim. Koja bi tvoja poruka možda bila i roditeljima, pa i eto možda malo i starijoj deci koje još uvek se nisu pronašla u nekom sportu? Kako da se pronađu? Da li da krenu kao ti, eto, od jednog sporta na drugi, treći, pa će eto možda naći tu neku granu u kojoj su možda i najbolji? Pa, iskreno da budem, sport, ja mislim da tu najviše deluje psihologija, da je sve do glave i prosto nije to baš ajmo sad na sport, ajde sad nešto da radimo. Slažem se skroz sa trenerom da to treba da bude igra. Mi čak i sad isto na treningu, mi se i dalje igramo, jeste to sve možda na većem nivou, ali opet sve je do glave. Mislim da deca sada, pošto ja isto imam mlađu sestru, onda ja vidim isto i po njoj, sve to nekako drugačije i drugačije mora to sve da ide nego kao što je bilo sa nama. Ali opet, sport je nevjerovatna stvar. Ja ne znam, za mene je to stvarno život i mislim da bi svako dete možda bar trebalo da proba. Da proba i da vidi, nije to sigurno da će da bude u sportu, ali mislim da je sport stvarno neki možda beg od realnosti, ajde tako da kažem. Taj teren je život, za to se živi, za to se diše i prosto, što bi mi rekli, ili jesi ili nisi, tako da vreme sve pokaže. Jesi ti možda uzor sestri s obzirom na to da je mlađa? Pa ja se nadam da mogu da budem. Sad, dosta je to komplikovano jer, opet kažem, jedno je teren, drugo je privatan život. Ona mene vidi u dobrim trenucima i u lošim. I posle dobrog treninga, i posle loše utakmice, i posle dobre utakmice. Tako da može definitivno nešto od toga da nauči. Verovatno i dobro i loše, ali eto, ja se nadam da njoj mogu da pomognem kad bude došao taj trenutak. Mnogi roditelji, nažalost, pa mogu da kažem, čini mi se krivo misle kada razmišljaju o tome da deca možda neće imati mnogo vremena za knjigu ako krenu da se bave nekim sportom. Mnogi sportisti su primjer da to tako može. Eto, ti si se, da kažem, znači možeš i da se školuješ i da imaš vremena i za treninge i za društvo, pretpostavljam. Da, mislim, treba da postoje prioriteti. Svako treba da zna koliko je sposoban za šta. Opet, mi smo još mladi, pričam za neku moju generaciju, i dosta je teško da ti u svojoj glavi prevagneš da trebaš da radiš to i to, a ne nešto drugo. Za sve ima vremena. Svako može da se organizuje tačno onako u minut. Tako da sve je do glave, opet kažem. Koliko ti hoćeš i koliko si spreman, jer mnogo moraš da se žrtvuješ. Ima vremena za sve, ali dosta manje nego što, ajde da kažem, normalni ljudi imaju. Govorila si o prioritetima, pa ću te samo ovo pitati. Tebi je sport na kom mestu? Ispred prvog. Prvo. Samo sport. Nemam druge prioritete. Šta kaže trener? Poznavajući Anastasiju, tako je. Potvrđujem da je sport na prvom mestu. Mada bi ja voleo da se pozabavi nekim drugim stvarima, ali o tom potom. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Ja vam želim eto uspešnu sezonu i da sve bude onako kako ste i zamislili da bude. I nadam se da će sa početka razgovora ona obećanja na kraju da se ispune o kojima ste Slavko pričali. Hvala vam. Hvala.